plan. On je čudesan. To je omiljen Hipokratov lek, omiljen kod starih Egipćana. Nosili su odeću od lana, ubijali mumije i tako dalje i tako dalje, čak su ga stari Grci koristili. Ono što znamo, sadrži odlične vitamine, tiamin hlorid, B2, C i tako dalje, i visoko kvalitetne belančevine. Odličan regulator rada creva, sadrži cink. Šta će nam cink, recimo? Odličan. Cink ulazi u sastav preko 300 fermenata. Podiže imunitet. Dobar je za prostatu. Ubija virus. Ja sam lekciju o cinku naučio pre nekoliko godina na Floridi. Bio sam tamo kod mojih, imao sam predavanja i naveče treba držim predavanje za javnost i upali mi se grlo. I ne mogu da govorim. A predavanje zakazano. A moj ujak je tada bio direktor bolnice, najveće američke bolnice u Daytonu. Mnogo se volimo, puno se šalimo i smejemo. Uživamo kad smo zajedno. I kaže mi na plaži na Floridi, na kupanju, ide da ti kupim bombone. Teo sam da ga udavim, ali nisam ga stigao. I otišao je u prodavnicu da mi kupi bombone sa cinkom. Ja sam ga zapanjen, meni je upaljeno grlo. I rekao je, samo kad drži te bombone, ubio su ukus na trešnji. Drži bombone u ustima. Ja sam držao bombone u ustima. Za 20 minuta cink je ubio viruse u mom grlu. Prošlo me pečenje grla, ja sam to veče bez ikakvog napora održao na Floridi to predavanje koje sam trebao da držim. Znači, korisno je uzimati gde god možemo kad nam zatreba te stvari, pa čak i kad je tako nešto. S druge strane, lanca držim. On nam je najvažniji večeras. Visok nivo omega masnih kiselina. On snižava kolesterol, smanjuje mogućnost nastanka ugruška. Ugruška jako je blagotvorna za srce. Prema tome, lan je posebno značajan za očuvanje funkcije mozga, za izgradnju novih neurona. To kad radite u prirodi, znate ono što novo istraživanje na nas ne pričamo o tome, ako radimo svaki dan u prirodi bar pola sata, posle 3 meseca u organizmu se, u mišićima se stvara posebna belančevina, PGF, koja počinje da stimuliše mozak na stvaranje novih neurona. Ulje lana održava funkciju neurona. Znate šta je to u životu? Neurotransmiter. Imate baku deku. I kažeš mu, gledaj, što ne paziš? Pa sve mi poruši po kući. Znate za to? Sve to, budite ljubazni, molim. Hvala puno. Hvala puno. A on se mučenik vuši. Što si srušio? Pa što ne pat? Pa zakače za stazu. Pa pavu kupatilu. Nema dovoljno neurotransmitera u mozgu. I koordinacija pokreta je proceni, zakači, padne, polomila kuk. Šta sad radimo sa bakom? Ko će sad negovati baku? Pored ostalog, manjak neurotransmitera koji su važni za funkciju mišića, mozga i tako da je duga priča i za pamćenje. Ako biste, ne mora hvala, ako biste ubacili u hranu, što češće, bilo koji produkt lana. Na taj način podižemo nivo neurotransmitera. Činimo dobro krvni sud. Znate to iz života. Kaže, bakica se spremila, stavila šeširić i stala pred ogledalo. I kaže, jesam ja pošla? Ili sam došla? Zašto? Karotide su pune masti. Ako bakica ili dekli neko da posrće, bazilarka, najverovatnije mozak, mali mozak, nema dovoljno krvi. Zato nam je važno. Kad sam bio mlad, bio sam na vežbi hirurgije u Americi, u Clevelandu, i tad su krenula ta istraživanja i mi smo bili šokirani, ja sam samo bio posmatrač. 75% mladih, pazite, 75%, u 22. godini imalo je naslage masnoće u krvnim sudovima. To je neka bolest koju se vidi kod starijih ljudi, pa to ide pred smrt. Kako je moguće 75% mladih ima u 22. godini naslage masnoće? Mi to zovemo ateroskleroza, posle arterioskleroza. I onda su počele istraživanja u celom svetu, zakačena bila Srbija. Onda smo se zapanjili zbog pogrešnog načina ishrane majke pretrudnoće, u trudnoći i kasnije,
nakupine masnoća, ateroskleroza, mleki tlak, nalazili smo kod dece u 6. godini života. Ako je majka u trudnoći pušila, onda smo nalazili početak u 4. godini života. I sa šta se događa? Nemam tablo, da nema veze, dobro, nema veze, ićemo bez tabla. Znači, u krvnom sudu počinje nakupina masti, nema, nakupina masti, i čovjek ništa ne osjeća. Dok nakupina masti ne ispuni 74, 5, 6% krvnog suda, čovjek nikakve simptome nema. I kad mu kažeš, pa nemoj da, što kažeš, šta mi fali? Što su ovi mladi Americi imali? Coca-Cola. Oni uzimaju ogromne količine Coca-Cola, tu je kofein. Ja mislim, ne znam šta pre da kažem, neću dugo da vas dajem. U čemu je što sam? Digresija. Ovo mi je najvažniji večeras, još jednom. Trećina masnoća u našem krvotoku, da li sam dovoljno jasan? Trećina masnoća u našem krvotoku je poreklom hrane. Dve trećine nemaju veze sa hranom. Dve trećine masnoće u krvotoku su poreklom jetre. A jetra će ih ubacivati u nenormalnim količinama ako pijemo kafu, ako pušimo ili sedimo sa pušačima, ili smo pod nekim žestokim stresom. Stres je mala bebica, pošto sam dosta knjiga pisao o stresu, stres je mala bebica u odnosu na štetu koju organizmu prave kafe, cigarete, digresija. Armija, sam vojni predavač, inače armija je radila istraživanje, VMA, pre negde 2 godine, kod svih ljudi, čak i zašto je toga magistarske da rad, kod svih ljudi, znači VMA radila da naša vrhunska ustanova, kod svih ljudi koji su imali povišene masnoće, kada su uspjeli da ih ubede da ne piju kofeinu, Coca-Cola, kafu i tako dalje, trebalo je da se organizam jetre oporavlja 3 meseca i posle 3 meseca kolesterol je išao u normalu. Znači, još jednom, 30% masnoće u krvotoku, poreklom hrane, i mi ćemo pacijentu odmah reći smanjite masnoću, putež, svinjsku masu i tako dalje. 70% je masnoća iz jetre, ako je jetra naterana kofeinom, nikotinom, i ona će ubacivati ogromne količine masnoće u krvotoku. Zato nam je važno, čisto onako, ja sam svoj sa svojima, da se dotaknemo problema, da vidimo šta možemo da uradimo, da ne bi... E sad, u toj komponenti strahovito nam je važan lan. On je taj regulator koja država funkciju neurona, mozga, nervnog sistema, i tu bude sasvim okej. Fakultet u Torontu, seme lana, kaže ovako, ima jaka antikancerogena dejstva, usporava rast tumora, usporava širenje metastaza, sprečava mutacije. Znate, pazite kod mutacija. Ođe pacijent sa tumorom i mi mu kažemo, vi imate taj taj tumor, damo lekove, sve u redu. I onda se javi sekundarna metastaza. Šta se desilo? Imunitet mu nije bio na sasvim dobrom nivou, a bolestan je, i u samom tumoru došlo je do nove mutacije i samog tumora izrodio se potpuno novi tumor. Zato je važno, kad neko ima tumor, nikakve igre, pa ne znam, uzmite bikarbonu, ko što piše na internetu, budalaštine, ili ne znam, bresku, kajsije i te stvari. To su priče za malu bebu. Odmah, kod lekara, to je jedna žestoka nauka, ali se morfologija tumora strašno menja. Smešno je, mi baratamo sa nekih 200 pera. Oni leče sve sa sodom bikarbonom ili sa limunovim sokom ili kalijom, magnezijom i tako da, budalaština. Za svaki tumor, ili broj svom dijetom, za svaki tumor postoji tačno utvrđeni protokol lečenja, da li operisati, da li odzačiti, da li dati, šta dati, koliko dati, kako dati. Srbija ima odlične lekare i zato smo pokrenuli skrining dojke, grlića materice. Kad radimo recimo na ginekologiji pregled žena, ako je sedela sa pušačima ili još gore pušila, kad pregledamo žene ginekološke, žena isti godina starosti, iste telesne građe. Ova je 20 godina pušila, ova nikad nije pušila. Kod ove što je pušila 20 godina, koncentracija kancerogena u grliću materica, kad pregledamo intravaginalno, koncentracija kancerogena u grliću materice ide 60, 70, 80 puta veća. I zato je važno, čuvajmo zdravlje, idimo na kontrole,
I bit će sve u redu kada se uhvati, ali u tome nam može pomoći, znači, i lan, jer sprečava naknadne mutacije, degeneracije ćelija i smanji obim tumora prostate. S treće strane, ulje lana ima taj čuveni E-vitamin. Pogoduje mozgu, optimalizuje funkciju nervnog sistema, smanjuje povišeni kolesterol i obnavlja krvne sudove. Prema tome, to je rešenje. Kako sniziti povišeni kolesterol? Prvo nam je najvažnije, svaki dan fizički napor. To moćno snižava kolesterol. Dalje, ishrana. Svaki dan 300 grama svežeg povrća, Srbija ima odlično povrće. Koristimo to, ali ne sa sirćetom. Sirće u odnosu bilo koje vrste, u odnosu na alkohol, 7 puta bre izaziva cirozu jetre. Ne bih dalje komentarisao. Znači, uzimati 300 grama svežeg povrća, 600 grama voća svežeg i mi ćemo imati dobro zdravlje. Ako želimo da ga snižimo, znači uzimati brokoli. Naši klinci, nažalost, ne vole baš puno povrće, ali mama treba da napravi tako da klinci uživaju, imat ćemo zdravu decu, bit će sve bolje i naravno, šta je ovo? Mozak. Orah. Htio sam da vas okiram, da ne zaspite. Znate, gospodo, na mom predavanju imate pravo da spavate, ali nemate pravo da hrčete. Je može? Je može, okej. Okay. Orah ima strašno dobru kombinaciju masnoća. Za vas koji se pod stresom, ne postoji bolja hrana. Orah ima 7:1 dobre masnoće, nevjerovatno je dobar, što češće uzimajte orah, ali samo dok je neslan i nepečen. Kad ga posolimo, ispečemo, sve palo u vodu. Da bi snizili kolesterol, treba nam pasulj. Šolja kuvanog pasulja podeljena u dve porcije snižava loš kolesterol za 20%. U pasulju smo našli neefektne koncentracije belančevina koje podižu imunitet. Neverovatno dobre stvari. Prve rezultate možemo očekivati već posle 3 do 4 nedelje. Znači, naša omiljena hrana i podiže HDL kolesterol. Koštunjavi plodovi. Šta ima recimo u lešniku? Fosfor, lipid, lecitin. Šta ima u badevu? Ajde, kad smo kod toga. Šta ima u badevu? Zaboravite internet, to su budalaštine. U bademu se nalazi čudesna materija. Koenzim Q10. On je strašno skupi lek za vaše srce. U bademu imate čudo, znači uzimajte, to ćemo do njega malo, uskoro ćemo završiti. Znači, još jednom. Koštunjavi plodovi. Smanjuju loš kolesterol, održavaju dobar odnos masnoća. Badem, posebno šaka badema. Već posle 3 nedelje pravi promjene u masnoćama u krvotoku. Jabuka i grejp sadrže pektin, vrstu rasvodljivih vlakana, činicija iseckanog grejpa ili jabuke, uzeta svakog dana, za 2 meseca smanjit će povišeni kolesterol 7%. Znači, mala prirodna lekovita sredstva, šargarepa, važna za arterije. 2 srednje šargarepe dnevno vremenom će dovesti do značajnog sniženja povišenog kolesterola. Znači, imamo rešenja. Ljuska crnog grožđa štiti vene i kapilare. Gde je problem? Štiti vene i kapilare. Sprečava pojavu ateroplomena. Sadrži moćne antioksidanse, antocijanoline i tako dalje. Šta kaže njorski fakultet? Beli luk je kralj aromatičnih biljaka. 1 do 2 čajnja dnevno značajno smanjuju nivo kolesterola. 2 čajnja dnevno, tu se nalazi dialil sulfid, štiti od raka, pojačava funkciju belih krvnih zrnaca, mada ima onaj čarobni miris kad jedemo beli luk a la Chanel 6, ste primetili to? Pa se odmičemo od nekog koji je o beli luk, kažemo, ja stani malo sa strane, ne mogu da podnesem. S treće strane, soja. Svakog dana, ako popijemo 3 decije nekog napitka na bazi soje ili tofua, aktivira enzime i doći će do smanjenja masnoća za negde 8-9%. Znači, to su neke mogućnosti, nar posebno. Kineska medicina ga stavi kao voće dugovečnosti. Čaša soka nara dnevno sprečava stvaranje promjena na krvnim sudovima. A vi znate, stari smo koliko stari krvni sudovi. Nar sadrži značajne količine antioksidanasa, prirodni biljni polifenola i drugi puno dobri stvari. Artičoka. Jede se pre nego što procveta. Odlična je. Tokom kuvanja obavezno je poklopiti, u protivnom ispariće organske kiseline. Takođe, ako promeni brown boju, ako je ne volite, dodajte malo limuna. Ona sadrži čudo, kvercetin, rutin,
luteol i tako dalje, odnosno sadrži inulin. On snižava nivo holesterola. Što je to? Jedna komponenta. A 44% stanovnika Srbije ima problem sa holesterolom. Dobar terapijski efekt kad se postiže i tako dalje i tako dalje, čak i čaj za artičoke. I naravno, završimo. A kad nam potone neki brod u ljubavi, a zašto navalimo na čokoladu? Ima puno masti. Jeste primetili to? Potone brod u ljubavi, ljudi navale na čokoladu. Jeste primetili? Zašto? Ne molim svetla. A što još kasnije mora? Kasnije ću. U čokoladi se nalazi fenilketonalanin koji kad pojedemo, završava spiralom kao dopamin. A dopamin je najlepši mogući osjećaj kad smo zaljubljeni, kad volimo ili neko nas voli. Baš smo ubeđeni. Ista se materija nalazi u kiselom kupusu. I nikako da vidim neko koji kaže, ona me ostavila. Ne voli me više i da bi se utešio, daj mi 3 glavice kiselog kupusa. Bar ja nisam našao, ne kaže daj mi čokoladu, onda se navali da se jede, da se otvara, posećuje noćni prijatelj, onda se kaže pa ne mogu da spavam, gladna je tako, pa moram nešto da pezalogajem i kad dođe plaža, one seksi neodoljive zgodne, uživo sam sa vama, želim vam lepo večer, čekam vaša pitanja, bilo mi zadovoljstvo. Ja molim svetla.